Gdje je moj odajak? Maskiraj se, na sigurnom je. Pa ti jedeš za čitav bataljon! Šta je, mali, šta hoćeš? Šta hoćeš? Smirite se, vas dvojica! Ama stani, prekide, lavo! Diguše nam Đoku. Hajde požurimo, idemo spasti Đoku. Pi, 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 pi. O šta? Pi, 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 materna! Gde udar malo u radar, nešto ne radi. Mo, nema problema. Mislio sam od drvo da udariš, ne od moju glavu. Isto je meni ili bio ti ili drvo? Da nema šta za pojesti. Ima govana. Misli malo na Đoku, tebi je samo hrana u glavi. A tebi je Đoku u glavi. Eto je! Đoku, brate, kako se osjećaš? Učerano. Pa što, šta je bilo? Stavili su mi ga i u usta i u bulju. Pa šta su ti stavili, Boži čovječ? Instrument. A koliko je bio dugačak? Kao moja ruka. Pa što mene nisu otjeli, pa ja uživam u tim eksperimentima. Jesi ti to nešto rekao? Ma rekao majku i svemirsku. Hoćeš da ti ga ja izvodim? Odmakni se od moje bulje! Aj, opet će mi učerati. A jel mogu ja prvi? Aj, kuda pojede noki odajak? Evo ga, izlazi iz mene. Idemo spreplati na kanal dok su instrumenti još u meni.